Dragi deda mraze, bio sam dobar dečak ove godine. Mama i tato kažu da su zadovoljni mojim uspehom u školi. Pored škole imam puno i drugih aktivnosti. Plešem, glumim, idem na plivanje, sviram klavir. Imam puno drugara, ali samo jednu želju. Da svako dete na ovoj planeti dobije novogodišnji paketić od tebe. Nadam se da ne tražim novo. Vuk. Ho, ho, ho! Pa, dragi moj Vuče, pa, vidim da si bio dobar dečak, ali znaš li ti kolika je ova tvoja želja da svoj deci ovog sveta podelim paketiće? Ali! Čekaj! Ej! Stani, stani! Šta je bilo? Šta je bilo? Ko je nestao? Izgubila se! Ko se izgubio? Pa ona! Ona! Četvrta smeška! Jao! Gde smo izgubili četvrtu smešku? Po pismu! Ona je ispala, verovatno! Ispala iz sanki kad smo skupili pisma! Ispala je! Igrali ste odmah? Pa ja sam vam rekao da ne igrate odmajku u sankama! Poruka na Instagramu! Dragi deda mraze, pronašli smo tvoju smešku! Tražimo razmenu! Šta je to? Razmena? Razmena? Šta je razmena? Vratit ćemo ti je, ali pod uslovom da svoj deci ovog sveta sa uvedencom zajedno podeliš paketiće! Šta je uvedenc? Uvedens, znači, ja, oni se nalaze čak u Srbiji, u Beogradu, pa znate li vi koliko je to udaljeno od Severnog pola? Uprekite ima se, uprekite ima se. Umorni, ja, mislite da ne bi mogli ponovo oko sveta? Možemo da letimo, ledena kraljica ima jednoroge. Jednoroge, ja, ledena, da li će nam dati? Ajmo, pitamo ledenu. Ledena kraljica da nam da jednoroge. Opet je treba moliti. Nadam se da nije ljuta na mene ove godine. Ledena!